mora da bude tema koja se tiče struke i da je Agencija za prostorno planiranje u prethodnom periodu dokazala da ima i kapacitete i mogućnosti da ove poslove vodi. Ako u Agenciji za privredne registre nemate urbaniste, ako nemate arhitekte, postavlja se pitanje ko će ove poslove da radi. Ja vas pozivam da još jednom razmislite o ovom predlogu i da odustanete od tog koncepta i daljeg zapošljavanja partijskih ljudi, nego da se okrenete struci. Ako to bude koncept, vi ćete podržati ovaj naš predlog da Agencija za prostorno planiranje vodi i ove poslove i poslove koji su planirani za centralni registar u katastru. U takođe članu 8 predložio sam da se stav 1 briše. Radi se o tome da Dr. Vladimir Orlić, Manu. Zahvaljujem, gospođo predsednice. Dakle, pozivam da se predloženi amandman odbije iz razloga što rešenja predložena ovim amandmanom u najmanje dva slučaja idu suprotno osnovnim intencijama predloženog zakona. I u tom smislu pozivam da ne trošimo vreme na fraze bez previše značaja koje se tiču, kako beše, stranačkog zapošljavanja, već da se bavimo suštinom predloga. Suština predloga je loša, dakle, po dva osnova najmanje. Prvo, u smislu u kom tretira sadržaj člana 8G, odnosno Agenciju za privredne registre kao onoga ko se stara o objedinjenom registru, odnosno o objedinjenoj elektronskoj bazi podataka. I predlaže umesto toga Agenciju za prostorno planiranje. Mislim da je bilo dovoljno reči, a bit će sigurno još reči na tu temu danas, kako se vidi, odnosno dalje ne vidi, uloga Agencije za prostorno planiranje u skladu sa ovim zakonom. Druga stvar, član 8G stav 1, koji predviđa da se, dakle, ne vrši ocena tehničke ispravnosti, već isključivo kompletnost, odgovarajuće formatiranje dokumentacije koja se prilaže. Takođe, jedna od osnovnih intencija zakona koja je upravo i postavljena sa ciljem da se postigne efikasnost i to je nešto što u ovom zakonu svakako vredi. Hvala vam najlepše. Hvala. Možete... Poštovana ministarko, znači takođe se radi o članu 9, ali ne ovaj amandman koji je podnet, pošto ste verovatno bili zauzeti sa nekim drugim stvarima dok sam obrazlagao amandman. Interesuje me odgovor zbog čega nije formulacija dobra, a u skladu je sa ovim što je gospodin Pavićević pričao, da je potrebno dati novi rok od 15 dana nadležnim institucijama da se reši predmet. Ako mogu da dobijem samo obrazloženje na taj amandman. Narodni poslanik Vladimir Orlić. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući, konkretno po amandmanu. Ovde je, dakle, reč o opet predlogu da se upušta u procenu tehničkog sadržaja prilikom faze koja je propisana u članu 8G stav 1. Dakle, ne o rokovima od 15 dana. U tom smislu želeo bih da korigujem kolege kod kojih eventualno došlo da zabune prilikom evidentiranja amandmana. I još jednom, kao što je bilo prilike da par minuta razgovaramo na ovu temu, ovo rešenje nije dobro, zato što upravo ruši osnovnu intenciju da se postigne odgovarajuća efikasnost po ovom pitanju, pod brojem 1, a pod brojem 2, pošto je bilo nekih rezervi po pitanju odgovornosti u ovoj fazi postupka, svakako da odgovornost postoji. I ona se jasno čita iz predloženog rešenja, zakonskog rešenja, formiranog na način na koji ga je u ovu salu dostavio predlagač. Odgovornost je, dakle, sada težište njeno na onima koji potpisuju. Dakle, na ljudima koji raspolažu odgovarajućim licencama i koji svojim potpisom garantuju da je ono što se podnosi ispravno. A to, verujem, nije malo. Hvala vam.